Teško je živeti detinjstvo u doba pandemije COVID-19 jer deca na poseban način doživljavaju celokupnu situaciju. Mi smo o ovoj temi razgovarali sa četvrtacima osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Ja sam mislila da će to da brzo prođe, ali ipak nije. Traje već oko 2 godine i to me baš nervira. Ja se bojim korone. A čega se konkretno bojiš? Da budem blizu s nekim koji je imao koronu. Kako su izgledale za tebe ove 2 godine? Po meni jako loše, zato što nismo mogli da svi budemo zajedno i družimo se sve vreme. Teško mi je da pre godinu dana nismo smeli da izlazimo, da nismo smeli da prijamo užinu i nismo smeli te nekakve stvari da se igram napolje sa drugarima. Morali smo da nosimo maske, nismo mogli da vidimo svoju porodicu 6 meseci. To je teška bolest koja neko ne može da preboli. Ljudi koji imaju bolji imunitet, oni će bolje proći nego oni koji imaju lošiji. Kažu da je to jako teška bolest i da trebam da se pazim i da se udaljam od ljudi koji su imali već koronu. Ovogodišnje UNICEF-ovo istraživanje pokazuje da čak 60% roditelja osnovaca smatra da će način školovanja tokom pandemije imati negativan uticaj na dalje obrazovanje dece. Pedagog Slađana Skopljak objašnjava da znanja stečena u tom periodu zaista jesu skromnije. Bila su skraćeni časovi, bila je online nastava, tako da nije se mnogo moglo produbiti u neke teme. Nije toliko bilo neke projektne nastave, rado nekim projektima, zadržavanje u školi, da bi oni sad putem neke sekcije nešto još dopunili. Tako da, eto, mislim da će tu biti uskraćeni. Mislim da je ta ideja oko higijene, da je onako malo nas osvestio i nas i decu. Loše strane su ta, znači, smanjena interakcija između učenika, to što deca nisu smanjeno je druženje, nisu odlazila na rođendane, ne druže se posle škole. Bogatstvo zvano detinjstvo deci je ugroženo. Zato svi mi sa njima na čelu navijamo da se što pre vratimo životu pre pandemije.